I dobar dan, dragi naši, imali ste priliku da vidite kako se ova kamera okreće. Trenutno koristimo po prvi put mikrofon i pokazat ću ljudima koji me prate kako to izgleda kada se snima na DJI. Znači, na telefonu pratim šta se dešava i bukvalno imaš kao proceduru. Ne znam što sam to htio da kažem, oprostite mi. Ne znam kojom glasnoćom da pišem, nadam se da će mikrofon biti okej. Ako ne bude ovaj mikrofon okej, onda ću da koristim onaj drugi. Tako da, s obzirom da on stoji negde ovde, mislim da je sasvim okej i ima ovu kazlikicu za šum. Želim da se zahvalim svima na lepim komentarima. Želim svima da kažem hvala vam od srca na čestitkama, želim svima da se dogode lepe stvari, ono čemu god maštate i sanjate, i želim da vam kažem da budete najbolje verzije sebe, pa, kakvi god da ste, realno. Mislim, ne može ono kao sad da smo svi dobri, ovo ludilo i to, ali u suštini koliko može, potrudite se, nije lako danas biti dobar, s obzirom da je konkurencija zlih. Šta sam ja hteo da kažem, brate, ja provaljujem se samo, evo moje Jovane malo. Odalje mikrofon, hoće moja Jovana nešto da kaže. Pa ovde, odavde, jel? Dobro, sad me lepo čujete, znam da smo imali problema što se tiče mog zvuka, jer jako tiho pričam, nemoj da me snimaš, vidim te. Samo glava. Nemoj tako, rekla sam ti nemoj tako glupavo, mi vrati me. Ležim, moram da ležim. Čućete u nekom od narednih videa. Želim da se zahvalim svima na lepim komentarima. Stvarno, nisam očekivala ni poruke od nekih ljudi, iskreno, ali baš ste me obradovali. Hvala svima, isto kao što je Dejan rekao, želim svima da se dogode lepe stvari u životu i da budete srećni i zadovoljni, prvenstveno svojim životom, pa onda sve ostalo. Da budete živi i zdravi, što je najbitnije, ovo sve ostalo će doći. A želim isto da se zahvalim ljudima na prošlom videu koji su jako brinuli kako će moja Dejan odgajati dete bez dinara. Želim i njima isto da se obratim. Ja sa 26 godina i Dejan sa 31 uskoro. Još nemate tako. Uskoro. Smo postigli smo nešto što neko nije sa 40 godina postigao. Tako da uživajte, nemojte se brinuti, imamo i dovoljno, imamo i za vas i za nas, kome treba nek se obrati. Tako da ljubim vas, budite srećni, nemojte pisati zle komentare, pogotovo ljudima koji su u najlepšem periodu svog života, tako da, eto, toliko od mene da ja ne bih počela da pucam i izvređala vas. Neće Jovana ništa. Ja inače ću držati mikrofon zato što sam gledao ove na YouTube-u kako snimaju. Pa bude fora kao, držiš mikrofon. Šta sam treba da kažem? Ali isto, izviš te prekinem, oni isto drže blizu. Da, ali podešavaš, a ja trenutno ne znam baš da podešavam mikrofon i da ga smanjim. Nema veze, pa tam da me čuju kako treba. Ne, što se tiče ovoga Jovana što je rekla, stvarno, bilo je pozitivnih komentara što se tiče posla zbog kog smo stvorili. Ja sam negde napisao sam kao biznis ili porodica. Ja pričam za ljude koji su Si rekla da ćeš da snimaš ili da nećeš da se snimaš? Tu sam ja se snimam, ali se ne vidim. Da, ali nemoj meni prekidati. Sad, ljudi su, ja sam napisao naslov biznis, zato što dosta ljudi danas je pisalo mi nekoliko žena koje su izgubile porodicu, u smislu momak, muž nije hteo da ostavi posao, fokusirao se na to, ona trudna, nisu mogli da sklapaju, mislim, nisu to neki biznis. Ja razumem biznise velike. Sad, pošto su ljudi bili pametni za sve, Jovana je bila prijavljena i firma se vodila na njoj. Znači, doprinosi za nju. Bila je prijavljena radnica i rekli su što ne nađeš još jednog radnika. Nije poenta, i teško je naći radnika generalno, ali to bi onda već iznosilo dosta toga. Ljudi koji se bave privatnim poslom znaju da je najteži prvi mesec, kad moraš da plaćaš doprinose, moraš da pustiš platu, moraš da pustiš 90 nekih posto stvari, zavisi kad ti spada deo kirije, zavisi kad ti dolazi neki knjigovođa i ti od 1. do 15. moraš da platiš sve. I to te niko ne pita da li imaš ili nemaš. Znači, ljudi su rekli propao si, posao nije radio, što lažeš. I ja kažem ljudima, prošle godine u ovo vreme je kupljena kuća. Onda otvoren je biznis, bili smo u Africi na safariju, ja sam kada smo odlučili da ćemo zatvarati lokal, to je bio Ramazan, ja sam tada otišao u Saudijsku Arabiju. Znači, ako neko misli da posao nije radio i da sam ja iz svog džepa imao toliko da kupim kuću, možete naći koliko košta kuća u Veterniku od 180 kvadrata, znači ako sam ja imao da kupim kuću, Afriku, da odem u Afriku, safari je najskuplje putovanje koje postoji. Otvaranje lokala, opremanje lokala sa separeima i raznim stvarima
I plaćanje pazi, biznis je velike kupljen, kirije. plaćanje kirije I velike plate. i koja je bila uvek u roku, nikad plata nije kasnila i nikakve dađbine i odlazak u Saudijsku Arabiju. Znači, ako neko misli da sam ja sa 30 godina mogao da finansiram komplet lokal koji je toliko bio iznosio, samo sam rekao, znači osnovni troškovi su bili preko 3000, ispod 3000, znači vrtalo se oko 2700, 3200, zavisi od računa. I pisali su da postane, ako ljudi misle da sam ja mogao da finansiram sve to iz svog džepa, da odem u Saudijsku Arabiju, da krenemo sređivanje kuće, da kupimo ovu kameru, da plaćamo stan u Beogradu i da idemo na preglede kod ginekologa, da radimo testove, znači, ako ljudi misle da sam ja to svaka čast, hvala vam na tome. Mislim, nisam slagao za biznis, biznis je radio i biznis se prodavao kao biznis. Ljudi su se javljali, ali nama je izašla kirija, nisam hteo da plaćam više kiriju. Sad ću da skratim s ovim. Stvrha je da nisam hteo da se pojavi jedan jedini mesec u kom bi ja morao da dam 500.000 evra. Znači, da li ću da dodam za kiriju, da li ću da dodam za neke račune da se plati, da li ću morati da dodam za doprinose i platu radnika, zato što Jovana ne može više da radi. Znači, nisam hteo da dođem, stavio sam ovakvu situaciju, treba da dam 1.000 evra za lokal i treba da uložim 1.000 evra da se napravi prostor za bebu gde će doći. Naravno da ću da zatvorim. Da je taj posao donosio mnogo više, naravno da bi to bilo, ali posao je bio u nekom blagom plusu. Vrtalo se, moglo je da se poplaća sve i moglo je da onako se funkcioniše. Sad, ali pazite, nemojte zaboraviti da smo mi taj lokal otvorili pre samo, ajde se ne računam sad, pre samo 6 meseci. 6 meseci. Pazi. A kad otvorite firmu, ko drži nešto, ako uopšte držite nešto, bilo šta, znate da vama firma kako zarađuje možete vidjeti tek posle godinu dana. A mi smo zarađivali stop samo nakon 6 meseci. Vidi, znači, da, ali ovo nije poenta tog videa, ovo je samo čisto da se obratim onako ukratko. Ne, čisto onako da znaju. Ja sam rekao 100 puta rekao, ja bi više volao da 100 puta propadne biznis. Evo, ja imam još neke ideje koje ću da otvorim. Nek mi propadne. Bravo. Ali neću nikad u životu imati, da sam tad kad sam imao pare probao ovo, probao ono. Ja sam lik koji će, ako treba, ide all in, stavljam sve, pa ide, ne ide, idemo u nove vode. Danas, sutra, ako odlučim, ja sam rekao Jovani, upisat ću kurse za keramičara. Sa IT-a da idem na keramiku. Ja hoću sve, nešto će me potrefiti i doći će u životu trenutak kad će biti, to je to. I tako da, moram da se obratim ženama. Ja razumem da dosta žena prolazi kroz teške situacije, da nemaju podršku supruga, momka, muža. Ja razumem da morate da se odričete, da niko vas ne pita da li ste gladni, žedni, računi ne čekaju. Morali ste da radite stomak do zuba, koji god problem da ste imali, sami ste prolazali i same znate kako ste to rešavali. Ali da je toliko stanje. I meni je žao. Ne treba nijedna žena kroz to da prolazi. Ne treba, ali da toliko žena, da toliko su žene bile ogorčene, što sam ja rekao da ja ne želim da moja Jovana trudna radi. Znači ja, Dejan Dragojević, ne želim da moja Jovana trudno radi. Želim da se potrudim ja, da ona u ovoj trudnoći uživa, da pruži noge, da sedi, da jede, da plače, da se smeje, da gleda seriju, da trči, da ima neke svoje ideje, da iskulira. Znači, ja to želim i ja to potrudit ću se da to bude tako. Ja znam da svaka bi žena volala da je mogla da bude kući da ne radi ništa. Mislim, ja bih volao da ne radim ništa, da nemam nikakvu obavezu, da sedim i da... Ne, ali jako loše. Ali jako je loše bilo, meni krivo mi bilo samo što bukvalno sve žene su komentarisale ja sam ovako, ja sam onako, ja sam... Stani da završim. Pa to jeste. I to mi je bilo onako kao poražavajući u smislu, da se kaže bravo bre devojko, svaka čast, uživaj dok možeš, prva trudnoća, ništa lepše. To su oni kao, bilo je lepih komentara, ali bilo je tih nekih žena koje su isfrustrirane, znaš, zašto moraju svi da rmbače ako si ti rmbačila? Zašto moraju svi da trpe ako si ti trpela? Zašto moraju svi zašto mora svaka žena da natera muža da se odseli iz kuće, ali ne trebaš da budeš pod istim krovom sa svekrom? Zašto moraju vaše neke traume da se prepisuju drugim mladim devojkama? Smatram da svako kreira život kako želi, pogotovo danas je sve moguće. Danas je došlo vreme da
Niko te ništa ne pita, brate, znaš, ne znaš, izvoli, dođi, uzmi pare, doviđenja, prijetno. Ali nije poenta tog videa. Šta ja želim? Želim da se frustracija žena smanji i da žene koje su prošle kroz ovo, a i muškarci ako znaju, ako su upućeni, povod kojim se ja javljam sada, što skočim vam u veliku, kada gledam, povod kojim se ja javljam je sljedeći. Znači, zanemarimo ovih 10 minuta sam davio. Ne treba se zanemariti, to nije davljanje, to isto. Zanima me šta vi mislite o matičnim ćelijama. Znači, matične ćelije su sve popularnije danas kod nas i matične ćelije su nešto što je budućnost. Od matičnih ćelija su rekli da u 3D štampaču može se napravi ovo, da se naprave organi. Matične ćelije su nešto što će pomoći čovečanstvu, da se izleče neke stvari. Već su u određene svrhe iskorištene. Sad, mene zanima da mi vi kažete da li je to potrebno ili ne. Sad zašto ću vam reći zašto se ja dvoumim. Ja se dvoumim zbog toga što smatram da prvo što se to ne čuva kod nas, ide u inostranstvo. To je prva stvar koja me kopka. Mislim, nismo mi neuki, nije da nemamo neke, vjerojatno, privatnike koji bi otvorili to, zato što je to čista para. Kad imamo već neke privatne klinike, zašto neka klinika ne bi otvorila i čuvanje matičnih ćelija, to nije, ne treba ti to 700.000 kvadrata, treba ti nešto manje. Da li to treba raditi ili ne? Koje su vaše iskustva? Da li znate uopšte da je neko iskoristio? Ja mislim da to retko koji iskoristi, da vjerojatno kad hoćeš da iskoristiš postoji neka procedura, postoje neke stvari vjerojatno kojim te uslovljavaju. S druge strane, mislim da je preskupo u smislu 2000 evra, 20 godina. Šta ako sutra se desi ono kao nemam pojma, što smo čuli, neki ljudi su hteli da iskoriste i Srbije su, kada su zvali, rekli su da se komora ta neka pokvarila i da su se te matične ćelije faktički Da, čuli smo dosta mišljenja različitih. Da, i onda čekaj da se namestim ovde ovako malo gospodski. I onda mi je to malo onako kao, ne znam kako bi se ja postavio u toj situaciji. Zanima me šta ako, kao ja sam teoretičar zavere i to svi dobro znaju. Ček da podignem ovu kameru. Samo da vidim. Ja sam teoretičar zavere i ode na plafon. I to svi znaju. Sad, s obzirom na to, ja mislim da da je to neka štela, zbog čega svi znate šta se pre par meseci vrtilo po medijima za ostrvo, ono i ostalo. Mislim da je to negde kao fora, jer ti kad pošaljaš to tamo, ko mi garantuje da će oni od svega toga da pošalju stvarno, mislim, medicina je stvarno toliko napredovala, ja mislim da postoji i bez tebe oni mogu da naprave, mislim šta su sve napravili, bukvalno da ne spominjem sad, ne znam šta sme da se priča, šta ne. Znači, toliko je medicina napredovala da je napravljeno sve moguće i šta ako, kao to ti se desi, oni ti pošalju nešto skroz deseto, na primjer, da se taj uzorak uzme i iskoristi za nešto skroz drugo, za nemam pojma, znate na šta pucam i na šta ciljim. I onda me zanima šta vi kažete, kao, koje su vaše iskustva od starijih žena koje su imale do ovih nove generacije? Mislim, to je skoro krenulo da bude moderno, što bi ja rekla, nije to od sad. Da, nekako mi kao, ako nisi to uplatio, kao manje si vredan. Na primjer, sad ću reći moja mama. Znači, tad, u to vreme to nije bilo. Ali dobro, nije bilo ni ovakvih stvari. Sve napredova, medicina napredovala, sve napredovala, mislim, hvala Bogu da je napredovala, da nije šta bi bilo. Ali stvarno smo nailazili i još i dalje nailazimo na razne iskustva što se toga tiče, mislim i što se svega tiče, pričat ćemo u nekom narednom videu, pričat ću i ja, samo malo dođem sebi. Dolazimo sad bukvalno do te neke granice gdje ti bukvalno ne znaš šta da radiš, ne znaš da li da uzmeš, da li da ne uzmeš, da li je to dobro što ćeš uraditi. Znaš kao, imam osjećaj da te zaplaše. Neko kaže, treba da, to nikako bez toga, drugi kaže, nema ni slučajno, ne treba, to nemoj baciti pare, treći kaže,
bukvalno ne znaš kako da reaguješ. Ne, uglavnom kao kažu, to će napredovati te i te godine, ta će moći da se uradi dosta toga. Da, ali ko meni garantuje... Znači. Ne, dobro ti ne uzimaš to za sebe, uzimaš za dete. Ko meni garantuje da će te godine, da to sve bude okej. Meni mogu oni da jave, ja potpisujem tamo, oni mogu tu da stave bilo što. Ne čuva se ovde, oni mogu za 10-15 godina da kažu, pa znate šta, Jeste. pukla firma, otišao na doboš. Znaš, kao, to su neke stvari koje se čuvaju preko, a smatram da je ovde, pa bi mi bilo malo onako lakše. Ali s obzirom da smo svi upoznati sa svim kako funkcioniše i koliko u stvari smo mali u celom ovom svetu i koliko u stvari ne znamo ništa i koliko smo u stvari uslovljeni sa svim nekim stvarima, pogotovo tim nekim novim, modernim koji su nametnuti, imam osjećaj da kao da se sprdaju, da ti kaže trebaš da radiš, jer oni imaju neki možda procenat od toga, ali kad pitaš za beneficije nisu sad. Znaš, kao, tamo negdje, ili, znaš, ono, ubacite ono kao, ne daj Bože, onda ti kao, razmišljaš, stvarno, treba bi da uradim, ne daj Bože da ne znam šta. Onda me zanima da li je neko probao to da iskoristi, da li znate neki primer gde je neko imao neki problem, pa su zvali da uzmu to, da iskoriste, jer nemoguće je toliko dece ima. Zašto ne bi, ako se na primjer, neko dete kojem je potrebno lečenje sa tim, ako se poklapa, na primjer, sa mojim kao DNK, kako to funkcioniše, ne pojma, zašto ne bi moglo se iskoristiti? Mislim, vjerojatno može se iskoristiti. Ili da se napravi to nešto. Znaš, kao mislim da smo u nekom rasponu i samo jednosmerna ulica određenih informacija koje su uradi to, ne daj Bože nečega, a kada dođeš do toga da se radi ili da se traži, da su to procedure, ozbiljne procedure, i da je to kao, znaš, veliki broj godina čuvanja, ali to je ozbiljan, znate šta je kad kao na 20-30 godina, to je previše, znači, ko će to da čuva, na osnovu čega, razumeš? Dobro, ali meni neke stvari nisu jasne, zato smo tu, znači ovo je neko naše viđenje svega toga, želimo da nam pomognete ako ste imali iskustva. Mene zanimaju iskustva žena koje su prošle i koje su za i koje nisu za. Ja razumem ko je za. I razumem zašto će neko reći za. Meni je to isto u glavi. Ne daj Bože ovo, ne daj Bože ono, ne daj Bože tamo, ne daj Bože vamo, treba ti. Ali kao na kraju, šta ako? Znaš, mnogo mi je bitnije šta ako, jer je to šta ako bliže nego tamo će ti trebati, znaš. Šta ako to nije kako treba? Šta ako me neko nazove i kaže, znate šta, desilo se to i to, znate kako, posle 5 godina mi ne vraćamo par. Mislim, nije do para. Ako sam već platio sam da bi to imalo da se iskoristi. Da, ali čisto treba se hoću da se edukujemo kroz ovo sve. Treba se edukovati, treba čuti mišljenja drugih ljudi, pogotovo za tako neke bitne stvari, jer opet koliko ima pozitivnih i dobrih iskustava, ima i onih negativnih. A ja mislim da ono što je u sredini mnogo je bitno. Pa napraviti neki sopstveni, da. Naprimjer, ja bih volao da mi 5 žena kaže koje su iskoristili, 5 žena koje nisu iskoristile, i 5 žena koje nisu otišle, i 5 žena koje su htjela da iskoriste, nisu mogle. I onda kao vidiš neku sredinu. I još jedna stvar šta moram da kažem, i nadam se čuvam se sigurno, jako bitnu stvar, naravno pričam za žene koje se snimaju i koje se snimaju za YouTube i društvene mreže, kako god. Mislim da treba malo više da se priča o ovakvim temama. Šture su, tako neke bitne stvari su. Znaš da imam to da zaboravljam. Pa znam, ali... Po mom nekom mišljenju, jako je bitno pričati o ovakvim temama, jer evo, na primjer, ja, koja nisam prošla kroz to, ne znam šta se radi, ne znam kako da reagujem u nekim situacijama, možda bi ušla na neku društvenu mrežu i poslušala bi savete neke žene, devojke, koja je prošla kroz to. Naravno, ima ih, videla sam da ih ima, ali nema ih toliko. Mislim da svaka žena treba... Možda nemaš tako te neke koje ti pratiš, znaš, postoje... Dobro, znam, ali ja sam googlala stvarno i nema. Jako je bitno, mislim da u današnje vreme, u 21. veku, možemo da doprinesemo da svako ko uđe na internet, da strašno ne mora to biti neki glupavi sadržaj koji znate i sami da postoji,
možemo da se edukujemo to, na primjer, na taj način, kome treba, pogotovo ženama u trudnoći. Ja prva kopala s Marsa sam, ništa ne znam. Mislim, ništa ne znam. Ništa ne znamo, ali znamo, realno. Ne, u suštini kao, kad znaš osnovno, ali Jeste, kad kreneš da ali se treba da se informišeš, da. ne postoji, neke bitne stvari ne postoje. Meni niko nije kvalitetno objasnio kako funkcioniše prenatalni test. Niko mi nije objasnio šta ovo sad što vas pitamo za matične ćerije. Da. Nigde nema neko objašnjenje gde će neko da ti kaže. Na primjer, ja sad, evo, sad ako Bog da sve bude kako treba, Jovana se porodi. I kroz ovu trudnoću ćemo da pričamo dosta toga. Ja već... Da, imam stvarno milion tema s vama da obradim. Op, Šta bi... ja okrenuo kameru. Da vidim samo šta piše. A 55. Imam stvarno, evo ja kao ženska osoba, imam potrebu da se bukvalno solidarišem sa ženama i da podijelim neko svoje iskustvo. Imam ga, sad ga imam, što se nekih stvari tiče, to ćemo pričati, opet vam kažem, u nekom narednom periodu. Imam potrebu da se obratim jer sam sigurna da postoje devojke mlade kao što sam i ja, koje nisu uopšte prošle kroz neke stvari, koje ne znaju kako da se ponašaju u nekih situacija. Zato je jako bitno da pružimo svima da mogu da saslušaju, da pogledaju sadržaj koji je realno edukativan, a ima ga malo. Ja sam rekao da imam ideju da kad se ovo, ne mora kad se završi, ali već negde na sredini ili kad malo uhvatim lufta i proverim kako ide, s obzirom da je AI napredavo, jako mogu da se naprave neki sajtovi. Napravit ću neki forum koji će biti instant za brdo nekih informacija. Nama tako nekad trebaju neke informacije. Yes. Ne mogu ja da pitam ChatGPT, ja mogu da ga pitam, ali meni treba stvarna osoba koja je prošla kroz to nešto. Znači, osoba koja je doživela to, koja je prošla tu situaciju, koja zna kako da se nosiš. Ja, na primjer, ja bih volio da pitam nekog ko je roditelj, ko se već ostvario, da pitam kako si funkcionišao sa ženom, šta je bitno ženi u tom trenutku, šta je dobro da se pojede, šta je dobro da se... A to nema nigde. Dobro, znaš, ja već kao budući otac, volao bi da snimim s njima kako sam se ja ophodio u trudnoći, kako smo radili, kako sam se ja osjećao, šta si ti osjećala, kako sam probao ovo, kako sam probao ono. Znaš, kao, i onda kad uzmeš da nađeš nešto, to je sve nešto kreveljanje. Okej, ja se kreveljim, lupam zid mesec i po dana, 2. Ali negde kao kada dođeš do toga, niko ništa ne ispriča, ispadne da je sve to, znaš, dan ti traje 24 časa, nikad kraja, brdo dešavanja, zovi ovog, zovi onog, da li će ti se javiti doktor, neće ti se javiti doktor, koga da pitaš, s kim da se informišeš, da li uopšte nekog nešto da pitaš ili ne, i onda kao, kad dođe, truda kao, pa što niste mene pitali? Dobro, da, opet, ako slučajno, ako mi grešimo i ako ima stvarno negde, napišite u komentarima gde možem, znam da imaju četovi, kako se zove, valjda Viber grupe i tako to, mame, tate, dede, babe. Da. Da to ima, nemojte mi to pisati, to znam, ali mislim na neki video sadržaj koji ja mogu sutra, ne znam, nešto hoću, lupam, ne znam kako da detetu dam, lupit ću kapi u nos i ja sad uđem i ovako pogledam i ukucam kako detetu dati iskustvo neke mame. Ja uđem u taj video, ja pogledam video sadržaj, da, na primjer, ja sam dala, dete može da se zagrcne, može da se zakašlje, okreni ga na bok, okreni je na bok, uradi mu ovo, uradio joj. Meni je to top. Ja ću se, na primjer, potruditi, ja sam rekla to i Dejanu. Naravno, ne mogu sad da pričam ni o čemu, jer ja bukvalno ne znam, nisam prošla kroz neke stvari, kroz neke jesam, nažalost. Ali pričat ću, voljela bi da pričam o tako nekim stvarima, jer mislim da stvarno dosta može pomoći. Bar mislim, sad. Ko sad je kivan, ko nije, nema veze, rećemo na tu temu. Želim da pomognem svima i želim da neko kome treba da ukuca i da kao nađe mene, lupam i to je to. Pa da, ne, i meni je. Tako da, poenta ovog videa je nekako da kao ono šta sam ja rekao Jovani da želim, a to je želim da se informišem. Želim da se informišem kroz vaše neke situacije. Želim da čujem ideje, želim da čujem... Apsolutno. Znaš šta, bilo bi vam dobro to i to. Znaš šta, bilo bi vam dobro i ovo. Da. Znaš, kao, sređujemo sobu.
bilo bi vam dobro da, na primjer, stavite ventilaciju. Bilo bi vam dobro da stavite krevet da vam je okrenut ka tamo. Bilo bi dobro da nemojte kupovati skupe monitore. Bilo bi dobro da iskoristite ovaj neki monitor mali, jeftiniji. Nemojte da vam bude ovo ovdje. Znaš, nemojte da bacate pare na te i te komode. Kupite ovu komodu, ne treba vam brdo stvari. Dobro, tu devojke snimaju kao šta je meni bilo, na primjer, potrebno, kao kad se porodila, kao šta je... Ne, ali ja sam rekao, ja hoću od njih, ja neću da mi neko da dražim. Ja hoću da ljudi koji nas prate i koji mene prate godinama, hoću da mi oni daju savjet ko je njih šta iskoristio. Želim s vama interakciju. Jedva čekam i verujte mi da ćete imati od mene takav sadržaj. Sad svakodnevno ne mogu da jedan lupetan gluposti, ja znam da to neću raditi. Koliko je medena. Sam je mazo. Stvarno bi volila tako da snimim to što je da rekao, sad šta je meni bilo potrebno, šta uopšte ne treba da se kupuje, da je bacanje para, kako sam prošla ovo, kako sam prošla, no verujte, imam o čemu da pričam i tekako. Tako da, jedino što ja, evo, zaklapam ovde stajem, jedino što mogu da kažem svakoj ženi, iako sam, 4. mjesec trudnoće, uživajte u trudnoći, radite šta vam se radi, jedite šta vam se jede, naravno nemojte jesti za dvoje glupavo totalno, ja jedem 4 manje. Čoveče, rekla je Jovana, ja sam je pitao, hajde da se snimamo, ona je rekla, ja neću snimati, samo ću biti sa strane. Da, evo, stajem. I uživajte, ljubim vas, volim vas i čekajte od mene samo da dođem sebi, idu na jači videi. Realno. Tako da, što se tiče kuće, došli smo do toga trebaju da se nose ove stvari, inventar, i kreću radovi, soba je očišćena, kad se soba bude malo okrečila, treba da stigne krevet kad? Pa to još malo, za nekih 7 dana. Krevet je poručen, krevet nas stiže za 7 dana, tako da to je prva stvar i prvi znak da se mi useljavamo u kuću. Treba da stigne sad kad ovo bude otišlo, doći će mešalica i moći će da se radi sa mešalicom, treba da nam dođe i pesak i ta frakcija za košuljicu. Čim se košuljica uradi, stavlja se laminat i ljudi, bukvalno je delimično to. Ja ću vidjeti još neke stvari, ako Bog da sve bude kako treba, verovatno ćemo raditi odmah trpezariju, ali ako bude sve kako treba, i onda će se izbijati taj još jedan zid i radit će se taj nastavak sa tatom. To kad bi se uradilo zajedno sa košuljicom, kuća bi bila na 80% gotova. Rekli smo, imamo gdje ćemo šta, ali to su neke fineze koje ćemo u hodu raditi. Pa da, imamo još vremena svakako. Da, kad se bude košuljica uradila i kad se bude sušio skroz taj, kako se zove, kad se bude košuljica... Koliko to treba sušiti, nekih 2-3 dana? Pa nek treba 5, ali nek ostane 10. A da, nama ide u prilog zato što je jako toplo napolju. Da, ali point je da se što bolje osuši, znaš, da laminat ne povuče vlagu. Da, i ko nije znao, naučili smo i laminat. Da, rekli smo to. I sad kad se bude to uradilo, ja planiram da, pošto kad se uradi košuljica, bit će lakše se funkcioniš u dnevnom boravku, onda ćemo ćemo TV, da uradimo taj deo zida i to, da kad se stavi laminat nema nikakvo burgijanje, lupanje, rušenje, ne treba mi to. Rekli smo, Jovana, idemo na osnovno. Znači, idemo minimalizam. Dnevni boravak, dobra ugaona, televizor već imamo u Beogradu, spavaća soba. I grenje. Da, kuhinja. Dobro, grenje nam ne treba još. Pa ne treba, kad bude beba došla, to je tamo period za grenje. Period za grenje, da, ali dođemo do toga. Ja ti govorim kao minimalizam u smislu, ne treba mi kuhinja po meri, zato što smatram da možeš iz ovih radnih delova da uzmeš za 50-60 hiljada i da napriš lepo kuhinju. Ne, pa dobro, ono što smo mi gledali, da. I ja sam rekao da će da postoji jedan kutak, pošto svako dete je u dnevnom boravku. Ko ima kuću? Igračke su mu svuda u dnevnom boravku. Sve se dešava ispod TV-a i kod kuhinje u dnevnom. Tako da, s obzirom da ćemo izbaciti trpezariju, ogroman će biti dnevni boravak i ja sam rekao Jovani, ovdje ćemo da napravimo kutak za dete. Vidiš iz trpezarije, vidiš iz kuhinje, vidiš ga, ne znamo još ni pol, to sad treba da otkrivamo još malo. Vidiš iz kuhinje, vidiš iz trpezarije, vidiš iz dnevnog boravka, igračke su na mestu i nema ono šaltanje. Mislim da soba je samo za spavanje i ostao dobar deo dana i uvek dnevni boravak. Pa najbitnije. Tako da smo mi smo kuću proširili na to. Još ako bude trebalo, još ćemo da proširimo. Ja to volim. Eto. Lajkujte video, ostavite subscribe, da, lepo smo se ispričali. Mogli bi jednom live da napravimo pa da odgovaramo i na komentare. Mislim da bi to bilo interesantno. Sviđa mi se, da. Možemo preko ovog isto. Da, može preko ovoga. I stvarno, nemojte da pišete
Ne mogu da kažem ružne komentare, ali... Ružni su. Ne, neću da kažem Ali ružni ružni komentari. su. Stani, Ružni molim su, te, niko mogu? nije zaslužio Dobro, jel loš mogu? komentar, pogotovo neko ko je srećan. Da, ali mogu? Možeš. Pošto rekla da nešto snimaš. Da. Jako mi je ružno da ljudi olako komentarišu se. Evo, ja sam najveći neradnik na svijetu, ja sam ne znam šta. Ali ne možete olako reći, pa što nisi našao još jednog radnika? Zašto nisi još, to sad laže. Ne možete mi olako reći da treba da pored kuće i žene i deteta finansiram lokal. Ne možete mi olako reći da su te neke stvari jednostavne. Ja imam 31 godinu, sad ulazim u 31 godinu. Ja sam tenzičan lik, stresan lik. Meni je mnogo teško, i meni je mnogo teško da ja stavljam nešto na rizik. A to na rizik je lep život moje žene i sređen prostor za našu porodicu. To mi je mnogo bitnije od da je lokal pravio 2000 evra zaradu mesečno, čistu, da mi ostane 2000 evra zaradu. Ja bi se zapitao, to je ljudi stres konstantan. Mora konstantno nabavka. Moraš da si 24 časa u tome. Moraš da dopunjuješ neke stvari. Moraš da obraćaš... Ja sam neko ko se bavi ovim. To je bilo namenjeno za moju Jovanu da paralelno dok sam ja radio na televiziji, snimao i da Jovana nešto uzme da radi. Uzeli smo to, ajde ako krene dobro, kakve veze ima. Mi smo radili, nismo ni celih 6 meseci zato što je dosta praznika bili sve. I jako me povredi u smislu u Srbiji gde je plata 500 evra, ljudi meni, i to ono kao, dok poplaćaš se, ljudi meni kažu, zašto si? Druže, znači, toliko nekih, pa samo dok platiš telefon, dok platiš internet, dok platiš neke osnovne stvari da sipaš gorivo za svoje potrebštine, ti si već na pola plate, mesečno. Gde da pojedeš, gde da popiješ, gde su nama, gde svaki mesec imaš ekspertni, gde su lekovi, gde su drugi nalazi, gde prenatalni, gde... Brate, znaš, traže se onda mi neko napiše kao, ajde, šta ti kao? Da. Znaš, pa pusti me, ja sam klinac, brate, mislim za vas, određene koji su pisali. Daj mi savet, znaš kao, daj mi ideju, bravo, deki, možda nisi trebao si da sačekaš, ali ja ne mogu da stavim, bila je priča da li ćemo da čekamo. Ja kažem meni, a šta ako? Dođe loš mesec. Treba mi rad, nema radnika, radnik da otkaz, neće da radi. Šta ja da radim u tom trenutku? Kući žena i dete, ovamo posao trpi, čeka. Ja da se zbog Soma 2, pa ne, ja ću da uzmem da verglam za Volt, otiću da radim, ima toliko tih nekih mehaničara, zanatskih radnje, građevina, otiću da radim i piću radnik 8 sati, ali neću robovati svom biznisu 24 časa sa stresom. Hoću kad dođe 8 ujutru i kad dođe 4 posle podne da kažem doviđenja, Serbus, Kivano Korač, on je otišao deki. Ali da ja za male pare 24 časa strepim pored lepote koju imam kući, ne. Toga nema, Boga mi nema. Toga kod mene nema, nikad neće ni biti. Samo za velike pare mogu da žrtvujem određeno vreme. Upravo si, ljudi kao da ne razume, kao da su svi milioneri. Ne, privatan biznis, u suštini ti robuješ. Znaš kao, ti si gazda, te kad pređeš 3-4 hiljade evra mesečno, tebi to konstantno godinu dana, pa si ušparao, pa si lagan. Pa možeš zoveš radnika, pa imat ćemo ispomoć, pa ako ti neko da otkaz, upadne drugi, ako se neko razboli, praznici. Druže, nama kad je došlo ono da se sabira ovo sad pred kraj mesečno, ono, kako se zove, Stao mi mozak. Nije porez, pa porez, šta smo imali? Porez na prihod, ili nešto li je, nešto je bilo da se plati, sad zaboravim. Brate, to su stvarno neke stvari, komunalije, ovo. I onda mi neko tako olako, i onda me to stvarno, a na primjer, volim interakciju, ja volim komentar, ali nek bude na mestu. Da, nek budi na mestu, okej, to i to. I zato sam rekao, hoću da čujem od vas šta da radimo, Jovana i ja, za matične ćelije. Da li su matične ćelije okej, da li to treba ispoštovati i uraditi, koliko znate ljudi da je to uradilo, koliko znate ljudi da je to iskoristilo, koliko znate ljudi da to nije moglo da iskoristi, kakve su procedure u uzimanju toga, da li je to isplativo ili ne, ili je to samo određena priča s obzirom da ne postoji kod nas i da imamo dosta privatnih klinika, nemoguće da niko od njih se nije setio zato što je velika para,
nemoguće se niko nije setio da to otvori, jer nije to nešto, ne treba ti ogroman prostor, to su malo nepruvetice, koje se zamrzavaju, čak imamo bosiljak zamrzne direktno pizza testa, kamoli da medicina uzme i da napravi nešto. Tako da postoje neke stvari koje su mi malo onako, ali zanimaju me vaše mišljenje, tako da hvala na lepim komentarima, hvala što ste uz nas, hvala na lajkovima, subscribeujte se, jako nam znači, pogledajte naše klipove zato što nam to znači, dajte nam dobar savjet, dajte nam neku dobru ideju zato što stvarno ispratimo komentare i čitamo. Ljubimo vas puno, pozdravljamo vas, Jovana, Beba i naravno ja, tako da budite mi dobri, živi, zdravi, a mi nastavljamo da se družimo u sledećem snimku koji će biti još bolji, a onda kreću vrhunski snimci. Šta još? Nek nam pišu šta bi voleli da čuju, mislim, jako opet... Dobro, šta bi voleli da vam ispričamo kroz ovaj period, jer smo mi dosta toga skrivali i stvarno je bilo teško u smislu, vratio sam se iz Saudijske Arabije, odlučio sam instant da se lokal zatvara, odmah smo podneli i kod knjigovođe da ćemo to da uradimo. Umeđu vremenu smo selili smo lokal, krenuli smo s kućom, stali smo s kućom, saopštili smo da je trudne i brdo nekih stvari, tako da pišite šta vas zanima, da gledate, da vam ispričamo. Da. I ako imate neke dobre ideje, slobodno vam pišite. Da, i generalno, žene, slobodno, pišite i u trudnoći, ajde sad za 4 meseca. Posavetujte moju Joškicu. Ko nije ostao trudan i to stvarno rado želim i rado bih i mislim da sam kompetentna da pričam o nekim stvarima i tekako, ali saznaćete skoro zbog čega, tako da pišite šta bi volili da vam snimamo, ako želite nešto o trudnoći, nešto bilo šta, volila bih, laprda mi se. Da, pričati se i sad već Jovana, znate šta me samo što sam je pitao da se snima, rekla da neće, a onda leži ovdje i nije zaklopila, još bi imala da priča, tako da sledeći put kad budem upalio live, lagano ću da ju ubacim mikrofon i dodem. Mućo kuku, kako je sladak stomačić, baš lepo raste, mašla. Baš lepo raste, beba. Tako da, to je to. Lajkujte video, ostavite subscribe, vidimo se, pišite i nemojte zaboraviti da dajete dobre savete, loše komentare, ostavite za neke druge profile, a ja samo kažem i tražim da budete iskreni, da budete normalni, pa makar na silu to uradili. Ljubim vas. Ćao.